Dobro jutro, Jezeri. Dobro jutro, majstori. Dobro jutro, Jezeri. Dobro jutro, majstori. Dal će da vas umori ovaj bivap jutarnji. Ovako glase stihovi pesme Momčila Bajagića Bajage. Ali sa taj veliki hit slušamo na novom albumu Lene Kovačević, koja je napravila svojevrstan omaž ovom umetniku. Dobro jutro, Jezeri. Dobro jutro, majstori. Da li će da vas umori ovaj bivap jutarnji? Ovaj bivap jutarnji. U jednom potpuno novom tonu publika će imati priliku da uživa u velikim hitovima S druge strane jastuka, 442 do Beograda, Otka tebe volim i drugim. Lena je želela da Bajagine pesme čujemo iz jednog sasvim novog ugla. Svi oni koji žele da čuju kako zvuče pesme koje svi znamo u novom aranžmanu, imaće tu priliku uskoro, tačnije 5. decembra u 19 časova u Tržnom centru Mercator u Beogradu. Šta bi rekao Coltrane? Don't let yourself fall down. San svake devojčice je kada poraste da obuče venčanicu i izgovori tu famoznu reč. Da? Znamo da je muška populacija sad malo pala u depresiju, ali ne očajavajte, nije se udala Sofija Rajović. Ona će samo prošetati jedan od modela na Beogradskom sajmu venčanja koji će se održati za dane vikenda u Beogradu. Pa kakav je osjećaj? Nosila sam je i ranije venčanice, tako da nije to nešto potpuno novo, ali nikad ja nešto sad nemam u toj moment, obučem venčanicu pa kao joj, kao zamisli, sad izgovaram ili nešto tako, ne. Pa dobro, s obzirom na to da vodi popularni kviz u kom takmičarima donosi sreću, verujemo da će joj ta sreća i doneti princa na belom konju. Za kome sam donala sreću? Pa takmičarima. Aha, to, pa da. Onda sam na listi čekanja još uvek da se meni vrati ta sreća. Dokle god da je na listi čekanja, Sofija ima vremena da izabere bar haljinu. Greatest came